Gde god ima oblaka, kiše, tu će se uskoro pojaviti sunce. Takav je inače život. Dolaze bolja vremena. Poštovani gledalci, dobroveče. Opet smo na televiziji Blic, 22 sata, sreda, a moj večerašnji gost, Dado Polumenta. Dobroveče, Dado. Dobroveče, Slavice. Veliko je zadovoljstvo što ste večeras sa nama, između ostalog i zbog toga što spadate u one pevače koji nekako do duše dođu svojim tekstom, svojom muzikom, a i za vas se zna da vas dijaspora zaista jako uvažava i da ne pitaju prosto za neke posebne uslove. Bitno im je da budete sa njima i da svoj profesionalni život poklonite njima onog trenutka, odnosno u ono vreme za koje vi obećate da ćete biti tamo. Pre svega, hvala vama puno od srca na pozivu. Zaista su vaše emisije nešto što ostavlja onako veliki pečat na samog izvođača koji dođe i otvori dušu i krene priča o tako nekim iskrenim i emotivnim momentima u životu. Ja sam mlad krenuo da pevam i definitivno ti početci su onako, ti prvih deseta godina je bilo zaista teško i mučno i nesnađen, bukvalno u vremenu i prostoru. Zaista je ovaj posao onako hleb sa devet kora, što bi rekli. Već kasnije, posle recimo prvog hita Nije Ana, nije Marija, inostranstvo se otvorilo i počeo sam jako puno da gostujem po zapadu. Jedan sam od onako od tih starih kolega, tu sam najmlađi, a od ovih najmlađih sam najstariji. Tako da sam uhvatio bukvalno jedan i drugi talas i to su ljudi definitivno prepoznali i zaista vole da dođu na svaki taj nastup kada god imam kako se kaže, kada god imam, tako je, kada god imam nastup, zaista budu to noći za pamćenje i svaka od njih ostavlja ono iza sebe jednu dugogodišnju priču. Da, to je možda za uvod, a mi psihijatri nekako volimo da se vratimo u najranije detinjstvo i u vaše Bijelo Polje. Da. Rođeni ste tamo, tu ste završili osnovnu i srednju školu i negde sa 4 godine ste uhvaćeni na delu. Već ste pevali i to divno pevali i učestvovali na mnogim takmičenjima u detinjstvu još i osvajali verovatno prestižne pozicije. Pa to je sve od vrtića, od vrtića tu. Mislim, ja generalno dolazim iz jedne muzičke porodice gde su svi jako talentovani i svako od nas nešto svira ili peva, ili i svira i peva. Tako da od malih nogu mi je to nekako teklo venama. Ja sam prvo počeo kao u vrtiću da pevam, pa sam onda sa 7 godina... Jeste sećate možda tih prvih pesama koje ste pevali? Pa to je bila pesma, sećam se, da, Bele Rade. Bele Rade, Lepe Rade, je ta pesma? Da. Pa to je lepa pesma. Da, pa jest. Ja i danas baš volim. Jest, jest. To je bilo za neku priredbu u vrtiću. Ali već kada sam krenuo u osnovnu da idem, tada sam već počeo da sviram i bubnjeve i klavijature i svašta nešto, ali opet, eto, vratio sam se nekako mikrofonu, jer ta energija i ta emocija koju sam pjevač može da doživi, to nije, da kažem, sintetika i nešto što može da se nauči. Grlo je instrument koji je usko vezan za emociju i moraš zaista da budeš predodređeno od Boga da bi jednostavno mogao da pevaš. Da, to je i dar prirode, a Boga mi je i dar upornosti i znanja. Ovo sve ostalo je nadogradnja i taj mukotrpan rad koji čovek mora da prođe. Mislim, svaki početak je težak, ali zaista kada bi me pitali da li bi sve iz početka uradio tako, 100% bi... Kompletan vaš život biste iz početka tako. Pa, to je neverovatno. Ja sam prošao sigurno jedno 9 života za ovaj jedan, za svojih 40 godina. Divno je što volite svoj život i to je ovako za početak još jedna optimistička poruka za naše gledaoce. Pa ja sve u životu gledam tako, optimistički. Uvijek verujem više u to dobro i
Šta god da se dešava, smatram da je sa nekim razlogom i da na kraju mora da se završi dobro, mislim. Da. Ja sam bila nekako dirnuta jednim tekstom u kome ste vi opisali šta vam znači vaša rođena sestra, koja je 3 godine mlađa od vas, je li tako? Da. I koja živi u Švedskoj sa vašim roditeljima. Jeste, jeste. Koja je, nažalost, u kolicima jer je prelažala dečiju cerebralnu paralizu. I vi ste negde napisali da ona očima govori, a da dušom, zapravo i srcem, prima neke informacije i da spada u možda najčednije osobe koje su obeležile vaš život. I pretpostavljam da sam vas malo takla i u jednu emociju koja jeste osetljiva, ali važno je da nam malo kažete nešto o njoj, ona to zaslužuje i večeras. Pa Dajana je sestra moja koja je rođena kao i svaka druga beba, kao normalno dijete, ali sa 3 meseca imala unutrašnju temperaturu 42 i onda su joj doktori dali pogrešnu injekciju i paralizovali su joj 60% mozga. Od tog momenta su počeli onako godinama da otkazuju i funkcije i mišići i zadnjih, pa eto da kažem, 30 godina je ona u kolicima i ne znam, ne postoje riječi sa kojima bi mogao da opišem tu bol i patnju, ne moju, koliko od mojih roditelja, recimo, i kroz šta je ona prošla. Jako je teško stvarno pričati o ovim stvarima i nisam imao priliku nikada ni da pričam o tome, ali mogu reći samo da sam od nje jako puno naučio o životu, o ljudima, u toj čistoći, definitivno. Ta njena čista duša očigledno pripada čitavoj vašoj porodici, koja znači ima 2 karakteristike, muzička porodica i porodica očigledno čiste duše. I negde je to utkano i u vas kao čoveka i kao ličnost. Hvala dragom Bogu na takvim roditeljima, definitivno to, kolika je težina, s druge strane i velika blagodat od Boga da bi znali da cijenimo zaista svaki korak, svaki gutljaj vode koji čovjek može da uzme sam, da nisi zavistan ni od koga. Kažite mi, Dado, kad se setite tog ranog detinjstva, te 4. godine kada već počinjete da pevate i vaših roditelja, tate i mame, kakav lik, koju emociju oni u vama bude? Rekli ste da su divni roditelji i naravno oni to pokazuju svojim životom, jesu, ponašanjem. Jesu, definitivno, jesu. Mnogo su nam pomogli u životu generalno. Kad kažem to, mislim i na djecu, a i na suprugu moju djecu. I u životu imati takve ljude kao primjer zaista je velika blagodat. Kako moje, tako i od supruge, roditelje. To je, eto, opet, ja kažem, verujem u dobro i uvijek mi se dobro i vrati. Tako je. Tako i živim, a tako sam i vaspitan, definitivno. Kažem, to je jedan veliki hendikep za čitavu porodicu kada je neko bolestan u porodici. Onda su vam kretanja ograničena, ne možete da planirate kao savim normalan svijet, bukvalno ni ljetovanja, ni zimovanja, ni ono, jer ste usko vezani za neke određene lokacije, ali kažem vam, oni guraju to i nose i svaka im čast. Moji roditelji, evo, otac ima 69 godina, 70 će sada, on je, kada ga vidite, kao da ima 40. On nevjerovatno kakvu snagu i energiju on nosi, i on i moja majka. I majku ću uvijek pamtiti po osmijehu, a oca po toj nekoj jačini i po nekim stvarima. A iza tog osmijeha i te jačine stoji ljubav za vas, decu, i očigledno naravno. Ogromno razumevanje među njima, to zajedništvo. Naravno, ta borba je meni najveći tu, kako da kažem, to je fascinantno kada znate da ne možete nekom da pomognete i kad znate da će tako da živi. Bukvalno, Dajana je zavisna od njih bukvalno za svaki moment svog života. Ali je srećno što ima takve roditelje. Naravno. To svi doktori ovog svijeta, nema klinike i ordinacije gdje ona nije bila, ali svi su se na kraju divili mojim roditeljima kako je oni drže i kako je održavaju i kako je ona
Znači, ona je fenomen, ono, medicine, definitivno. Jel prepoznajte njene emocije kad ste u komunikaciji sa njom? Naravno, pa to je nešto što sam kupio od nje, drugim riječima, što je ta iskrenost kao kod bebe, kao kod malog deteta koje ne zna za nešto loše. To mi je, ono, to je to neko dijete koje... Ta čednost i plemenitost koju ona šalje. Da, definitivno. Kažite mi, posle te osnovne i srednje škole u Bijelom Polju, vi već poprilično afirmisan, doduše mlad. Ja sam već sa 14 godina počeo da pevam. Da? Od 98. Evo, baš sam pričao sa Ivonom mojom, sledeće godine će biti 25 godina radnog staža i pevanja. Sa 40 godina imam, ono, bukvalno četvrt vijeka... Radne biografije, da. Je li težak bio početak, sredina ili 20. godine pa na ovamo do 25. Šta je bilo najintenzivnije ili je svuda bilo šareno? Ma, svuda je bilo šareno. Svuda je bilo nekako... Ne znam, kao recimo sad kada čujete priču od nekog Ibrahimovića ili nekog ultra ostvarenog čoveka koji je u startu, recimo kada je pokušao da se upiše, trenira fudbal, oni su ga ismijavali i rekli su mu da proba sa košarkom jer je ono antitalenat, ali vidimo sad da je jedan od najboljih na svijetu. Tako je. Da li ste i vi prošli neku sličnu školu? Pa jesam, naravno, to čovjek mora da prođe, jer niko ti ne veruje dok ti dijelima ne pokažeš neke stvari. Ja sam se dosta mučio sa samim tim što dolazim onako iz jedne porodice, recimo kao Marija Šerifović, koja ima ispred sebe Vericu Šerifović. To je toliko ime da je to bilo... Vi ste imali svog strica. Pa jeste, on je bio mega zvijezda. U tim momentima to je nezamislivo bilo, ono da sad neko njemu priđe što se tiče pjevača, koliko je on bio popularan. Samim tim je to, ono u startu je lijepo kao to je rođak u njega, isto prezime Polumenta, ali... Opterećujući, zahtevno do bola. To je tri puta veći teret nego kod običnog onog pjevača kojeg nemaju sa kim da upoređuju. Nas upoređuju već 30 godina, ono, ko je bolje, ko je ovo, ko je ono, mislim, svako ima svoju publiku. Jel se mogu dve veličine porediti? Pa iskreno, ja to nikada tako nisam ni gledao. Da, ja sam uvijek u životu volio te neke ljude koji su uspješni. Ne znam, meni je to fascinantno da neko napravi u ovom životu, da vodi računa o svim tim nekim detaljima, da sklopi jedan mozaik i da zaista ponudi ljudima nešto novo, nešto puno ljubavi, emocije, duše. Ja sam u svaki svoj tekst, svaku svoju melodiju utkao u svoj život jednostavno. Ja pišem o tome, pričam o tome, ono, bukvalno živim to jednostavno. A da li je vaš stric bio intimno za vas malo otežavajuća okolnost i te vaše relacije kroz vaše odrastanje profesionalno, kako su išle? Pošto vi znate već... On je meni u samom startu bio veliki uzor, ogledalo. Jedan čovjek koji peva, koji taj njegov život, muzika, oni srećni ljudi, pare lete na sve strane. Kao klinac sam bio na njegovim nastupima, to je stvarno, imao sam, ja ne znam, možda 4-5 godina, 7. Ispred kuće smo imali kafanu koja je radila 20 godina najbolje na severu Crne Gore i tu su sve zvijezde dolazile. Ja sam bio ultra prisutan sa svim pjevačima i muzičarima koji su tu dolazili. A generalno, sviđalo mi se kako je on to izvodio. On je u to vrijeme bio opet osveženje jedno za narodnjake i za, recimo, tada su bili Šerif, Šaban, Toma, ne znam, sva ta starija garda, on je bio baš pravo neko osveženje. Već kasnije, kada sam počeo da pravim svoj stil i kada sam počeo puno da radim i da nastupam, kad sam zaboravio bukvalno kompletan taj neki repertoar koji sam pevao tih 10 godina na početku, kada sam izgradio sebe u svoj stil, kada sam napravio prvi hit, mislim, tačno se vidi razlika između tih stilova i, znaš, ne možemo nas dvojica nikada biti... I vaša autentičnost, niste, tako. Ne možemo biti konkurencija. Da, ne samo da niste konkurencija, nego ste veliki individualci.
svako za sebe. Tako je. I prosto ne može se govoriti o nekoj pretjeranoj sličnosti, ali se može verovatno govoriti o tom genetskom daru. Genetskom kodu, bravo, slažem se. Tako da je to. E sad kažite mi, koji je to moment kad vi prepoznajete da ste zaista talentovani, da ste svoji, da ste autentični i možda donosite odluku da krenete put Beograda, da napustite Bijelo polje? To je moment, ja sam prvo napustio Bijelo polje, imao sam vere i znao sam da ću napraviti. Bio sam, mislim i dan danas sam, ludački uporan. Za mene ne postoji ne ili ne može ili ne smije ili nešto. To znači to ne poštujem, jednostavno ne... Je li to samo u poslu ili u planovima životnim? Generalno u životu ne vidim problem koji ne može da se riješi. Znam da za sve postoji rješenje i da može nekako da se dođe do nekog cilja. Tako je, na pravi način i sa pravim stvarima i u pravom momentu. Sad, tu je strpljenje jedna stavka bez koje čovjek ne može da diše, bukvalno. Ako nisi strpljiv, ljudi pregore negdje u tom ili čekanju, sve jednostavno u svoje vrijeme mora da dođe. Ja sam toliko želio da imam ženu, pa sam onda bukvalno napravio dvije katastrofalne greške u životu u tom nekom odabiru iz te želje koliko sam ja želio da imam ženu. To su bile Ana Marija i Selma. I onda u jednom momentu kad sam pomislio da više nikad, s 33 godine, gde ću ja sad da nađem kao, ne znam, ženu koja sad to ni ne postoji, uspučuješ sa svih strana priče u fazonu, ti ako budeš čekao i biro, ne znam, nikad nećeš, znaš, totalno ti ljudi na neki način... A što vam kažu roditelji? Dobro, vi ste imali dva neuspela braka. I što oni kažu? Pa iskreno, moji roditelji su bili tu neutralni, to je tvoj odabir, ovako je onako sam vidio u njima ne to nezadovoljstvo, nego jednostavno osobe, drugim riječima, koje ne pripadaju našoj porodici nekako. Oni to vide kao što bi ja vidio sad za svoje dijete, definitivno. Mislim, ja tada to nisam znao da skontam. Mislim, već ste prekinuli prvu i drugu bračnu zajednicu. I šta oni kažu tada? Ja pretpostavljam da oni jedva čekaju da se pojavi sudbinski neko, da ne budete sami. To su mi pričali čitav život. Jesu, jel da? Ne možeš, bukvalno... Zbog tog njihovog divnog odnosa. Ne trči se, za tim se ne trči, da. To se dogodi. Tako je. Tako je, ali ja sam bio iz fazonoma, šta, kad će da se dogodi? Bio sam jako nestrpljiv. I onda kad mi je došla ljubav u životu, onda su mi se sve ostale stvari naštelovale. To je neverovatno nešto, mislim... To je vreme kad vi radite spot neki, jel? Da, to je vreme kada ja tražim zapravo, pošto generalno za sve spotovi, generalno za jedan čitav koncept muzike, tekstova, spotova, vizualizacije, te neke, sam ja tu, mislim, ja radim sebi spot, jer po ti pesmu i tekst i gledam da to bude najbolje i da verujem ja prvi u to. Mislim, ne bi mogao da snimim nešto ako ne verujem u to. I da se ne poklapa sa mojom pričom. I onda je bila priča vezana za pesmu Talija. Ja sam tražio tako neku Taliju, izmaštao sam ženu i bukvalno vidim je u gradu. Kažite mi u mašti prvo kako je izgledala? Pa, trebala je da izgleda baš kao Talija, da opisuje tu Taliju, neku sreću, neku neverovatnu pozitivu, nešto najljepše što postoji. Sam ja vidio u curi, bukvalno slučajno u gradu, izlasku, neplanirano. Prvi put sam u životu izašao sam. Uvijek je oko mene nekad... Gde se sve to događa? U Novom Sadu. A u Novom Sadu? U Novom Sadu, da. I otišao sam popijem piće kod jednog druga koji je bio DJ u nekom klubu i on kao, ajde kod mene tamo u tu kabinu, bukvalno ne vidite niko. I ja sam bio, ne znam, pola sata i krenuo sam kući da idem i s leđa sam vidio Ivonu i bukvalno od tog momenta sam povezao kockice da je ona ta Talija za spot. Nije bilo pomenke, mislim, ona je lijepa cura i sve to super, ali nisam ja ni u ludilu mislio, sada ćemo nas dvoje dovde da dođemo. Znam se sudbinski, ona je idealna za spot, a posle kasnije ona je idealna za život, jel? To je nestvarna priča, je naša filmska, bukvalno, znači, to je nešto nevjerovatno. I što je najgore, mi smo pokušavali da se sretnemo dva meseca, popijemo kafu i da joj ja ispričam sad scenarijo i sve to, ali nismo uspjeli definitivno. Nikad nam se nisu poklopili termini. Ja se njoj javim kad ona je na fakultetu, kad ima ispite, kad ne znam ja, kad bi ona mogla, ja nisam tu i katastrofa.
I mene smori ta nešto priča vezana za nju. Ja nazovem tog producenta i kažem, sad ide crna cura, skroz sve novo, ništa, znači vidi, ne zanima me. Ona mi kaže, druže, mi smo sve dogovorili sa Ivonom, ona dolazi na snimanje, ne znam kakav problem ti imaš, a ja ono prso što nisam vidio s njom za ta dva meseca pića popio. I od momenta kako smo počeli da radimo, ono, mene oduševila ta profesionalnost, što nije bilo bukvalno ne ponavljanja take-ova, nego je tu takva hemija proradila. Tako smo se, kao da smo izašli iz neke bajke, ono, i pesma to opisuje, i priča, i spot koji prati, i sve nešto se poklopilo. Pa kažete mi, jeste se zaljubili? Pa jesam, iskreno jesam. I ona i ja smo odlijepili jedno za drugom posle tog snimanja, ali nismo riječ progovorili nešto vezano za nas ili ne znam ni ja. Ja sam bio oduševljen koliko ona profesionalna i koliko ne mogu shvatim da postoji neko poput mene da ono snima 12 sati, a da nije umora, nego da je srećan što je tako nešto uradio. Energetski smo legli definitivno ono... Napravili jedan spoj. Ma neverovatno. Onda sam je zvao i za drugi spot, jako brzo, ono, pošto smo snimali dvije pesme. A sam ti, još uvijek nema otvorenih emocija, niste u šemi, što bi rekli mlad. Ništa se nije tu desilo do snimanja drugog spota. Profesionalna komunikacija. Do snimanja drugog spota, negde možda pred kraj drugog spota je počela da mi pokazuje neke osmijehe, ne znam, nije ono, ja sam bio ono u šoku totalnom, ali... Sviđala mi se ta profesionalnost i taj odnos prema poslu. A ona ima iskustva i sa manekenstvom i snimala je već i reklame i za Romanu je radila ovaj spot jako nešto brzo prije toga. Ja ništa nisam znao, nemam pojma. Samo sam video tu Taliju. Na kraju smo snimili i za Taliju i sad imamo jedno 7-8 spotova zajedničkih. Dobro, i kad se sad setite tog perioda, koje emocije prorade? Je li to bude onako pozitivna plina? Jeste, kako nije. Svako sećanje na taj period je prijatno, jel te? Neverovatno. Mislim, kod mene su samo teški neki trenuci koji su tako, eto, zapisani negde u sudbini koje su morale, recimo, stric kada mi je... umro, ne znam, tako te neke stvari koje ne mogu da se izbegnu. Ovo ostalo bi ja prepisao sve najvećoj pozitivi na svijetu koja može se desiti. Ja uživam u svakom gutljaju vode. Mislim, tako, to je moj život i ja jednostavno mogu ili da kažem kako je odvratna ova voda ili koliko je dobra. Mislim, ono, ja uvijek gledam u životu, tako učim i djecu i komplet moje okruženje se uvijek smije kad sedne sa mnom da jede ili ne bilo šta da se dešava, ono ja za sve kažem da je to brutalno dobro. Da. Života mi. I isto tako i mislim, zaista. Dobro. A kako tolerišete pesimizam drugih koga ima očigledno? Meni je to smiješno, zaista. Baš mi je smiješno. No i generalno se ne družim sa ljudima koji su... Mračni. Da. Jer to je ono, taj ti unosi nemir dok sedimo sad na stolicu da se krov ne sruši. Kao je, evo, ako će to da se desi, mislim, ja verujem u Boga i verujem da je sve već zapisano i predodređeno i da sve što se dešava, dešava se sa razlogom i da nema slučajnih stvari. Pored te profesionalne bliskosti i te ljudske, lične, pa ljubavi u krajnjem slučaju, vi imate dve ćerke. Da, imam dve lutkice. Koliko su one uzrasta sada? Alea ima 6 godina, a Alija godinu i po. Kažite mi, njihova rođenja i naravno, vi ste se već ostvarili kao otac ranije. Da, imate Dorijana, da. Sina imate od 18 godina. On ima 18 godina, to je velika razlika među decom. I verovatno naše gledaoce zanima, a i mene zanima, kad ste tako bogati, jer ja ne vidim veće bogatstvo nego imati troje dece. A to je to, troje djece i ženu kakvu imam, i porodicu i njenu i moju, i prijatelje kakve imamo, definitivno ja mogu za sebe da kažem da sam najuspešniji čovjek na planeti i najsrećniji, verujte mi, jer to naći i to sve sastaviti i ujediniti, to samo dragi Bog može. A sve to nešto što sam prošao do tih momenata, ja to gledam kao jednu veliku školu i kao nešto što sam morao da prođem. Eto. Dobro, i neke naučene lekcije iz tih škola. Pa to kažem, to kažem. A recite mi, rođenje Dorijanovo, kako prvi put se ostvarujete i kao otac, dobijete sina? To je bio jedan jako težak period, definitivno. Tek sam
prešao u Beograd da živim, ne znam, posle možda godinu dana. Počeo sam ja da radim u Beogradu i to bukvalno za 50 eura sam nastupao. Krenulo je to nešto se dešavalo, ali daleko od toga da tu može da se preživi bukvalno sa tim nekim... Bilo je prilično sporo i naporno. I na nekih, recimo, mesec dana kad je Dorijan trebao da se rodi, eto, opet bi to pripisao Bogu i tom daru nekom. Samo su počeli telefoni da mi zvone. Ja nisam znao kako ću kupim kreveta za njega ili da mu opremim sobu ili našto, neverovatno. I to su bili nastup za nastupom, nastup za nastupom. I onda sam shvatio da su djeca veliki blagoslovi, da ti Bog sa njima šalje na faku, što bi rekao narod, da sve što nas je više nekako, sve je slađe, sve je, pa ne mogu vam opisati tu čaroliju sa ovom malom, najmlađom Alijom, ona nam je ono kao film uživo da gledamo. To je nestvarno nešto. I volio bi da imam još djece, iskreno. Moja sestra, recimo, ima petoro djece koja je još mlađa. Mladi ste, zašto da ne? Pa što da ne, da. Da, mladi ste. Dobro, recite mi, ta roditeljska funkcija, profesionalna funkcija, partnerska funkcija, vi ste i sin, i brat, i otac, i suprug. Sve te funkcije nekako ipak treba na neki način uskladiti, jer vaš posao je prilično zahtevan i kad vi kažete tamo negde gde vas jedva čekaju da ćete od do imati koncert, druženje sa publikom, vi to zaista ispoštujete, poštujete vreme drugih. Kako to sve usklađujete? Naravno, to je, mislim, to mora. Sve to iz kuće izlazi, bukvalno. Ako nemate podršku od svojih najbližih, jako je teško sve to uskladiti, definitivno. Ali eto, ja kažem, hvala Bogu dragom, pa imam takvu sreću da imam pored sebe pravu ženu koja mi je nekako komplet tu svu neku muku i težinu i kad čovjek pomisli da treba u mesec dana da se pojavimo u 10 različitih država, bukvalno kako poslovno, tako i porodično. Moji žive u Švedskoj, pa dođu recimo za tih par meseci ljeti, budu u Crnoj Gori. Sestra mi je druga u Švajcarskoj. Svi su raštrkani po svijetu i bukvalno mora da se napravi negdje u godini bar dva puta to neko veliko okupljanje gde je jeste. A isto tako, s druge strane, studio, spotovi, karijera, nastupi, sve to uzima dosta, uzima danak, definitivno ta kompletna priča. Moj otac se dosta godina je ljutio na mene što toliko radim i što... Jel misle roditelji da preterujete u radu? Da, definitivno. I bili su u pravu. I za sve što sam mislio da nisu u pravu, na kraju sam skontao da su u pravu. Definitivno, jer to su nam najveći prijatelji. Oni najbolje vide sa strane nešto što njihovo dijete koje je mlađe 20-30 godina ne može da dokuči dotle. Otac mi je stalno govorio da nema potrebe toliko da se forsiram i da toliko radim. Ja sam uvijek nalazio neke izgovore. Kako ne možeš da izađeš, kad jednom uđeš u to, ako ja sad ne pojavim jedan vikend negdje, onda me neće zvati ni za onaj drugi, treći, peti, deseti, ali na kraju sam skapirao da sam i pregoreo negdje usput od silnih nastupa, gostovanja, to je bilo u 40 dana 28 nastupa, recimo. To je pretjerano, to je zaista veliki napad. Ali to su nastupi, recimo, Makedonija, pa Budva, pa iz Budve Bosna, iz Bosne opet Budva, ne znam, mislim, to je mrcvarenje. Recite mi u tim nastupima koliko ima duše u vama, koliko profesionalnosti i da li nekada ipak umete da odvojite jedno od drugog ili to ide uvek zajedno, skupa? To uvijek ide zajedno, definitivno. To ne može da se lažira, da. Prije dok sam radio, tako kako sam radio je bilo, pa ne znam, negde, recimo kad je prva noć, bude da do 100% tu, 200% ja dam sebe, ali već sledeću noć ne mogu da budem isti takav. To je kao neka repriza, kao da pričam neku priču dva puta, ne volim to, ne volim da se ponavljam. I vremenom sam sam sebi napravio neki veliki stres od tih nastupa i ovo i sad treba da idem da pevam, da radim. Muka mi je bilo u jednom momentu. Napravio sam pauzu i to baš dobru pauzu. Kad je bila ta pauza? Pauza je bila godinu dana pre korone.
Vi ste najavili koronu. Bukvalno. Sam ja osetio da tada treba da prekinem, a u tom nekom periodu je došla i neka smena generacija. Počeli su novi ljudi da vladaju scenom. Tako je. Mislim, sve ljudi sa kojima sam ja imao duete, fitove, saradnje, ljudi koje sam na neki način ja i video da će da naprave posao. Sad su trenutno oni broj jedan, svi ti ljudi sa kojima sam sarađivao pre 10-15 godina. I drago mi je zbog toga zaista i samo sam htio da pustim da se oni svi malo onako, kako kažem, da svi kažu svoje. I da sačekam opet iz druge strane pravi moment, ja sam sa sobom, kada ja budem onako osjećao da treba da krenem opet, da to bude baš onako kako treba. Da ne budu povezani tako nastupi, da ne ubijam sebe u pojam. Dovoljno je da radim jedno večer u nedelji, da to bude subota, da to bude stvarno dobar ambijent, dobri ljudi, dobri da... Ne moram da radim 50, neka radim 20 nastupa, ali da to budu i kvalitetni ljudi i kvalitetni nastupi. I da vi imate osjećanje zadovoljstva. I ja sam onda na svakom nastupu 100%. To ste vi. Znači, umeli ste negde da nađete meru u kojoj kažete važno je da to bude kvalitet, da to budem ja. Jako teško, ali posle, recimo, posle svega toga što sam dobio u životu, posle supruge, djece, studija, tog nekog rada, jednostavno sam osetio da bude li me sad, recimo, 5 dana na putu, bit ću porodicu posle nekog vremena, definitivno, jer znam mnogo ono velikih zvijezda i stručnjaka, što bih rekao, koji su... Uspešni u poslu i izgubili ono što je najbitnije. Tako je. I ne treba pretjerivati. Meni je, recimo, Dino Merlin generalno uzor što se tiče karijere i pesama i stila i kako on to radi. I uvijek mi je on bio nekako poseban lik koji se ne troši, ne ponavlja se čovjek. Da. Ili će da napravi 12 koncerata godišnje, ili plafon, to može da bude jedan koncert nedeljno. Neće se ponavlja čovjek jednostavno... Kako izgleda vaš porodični život? Dve čerkice, sin iz onog prethodnog prvog braka, Ivona, vi, Ivonini roditelji, malo ćemo i u njima, pošto vidim da zaista taj roditeljski status vrlo držite do njega i poštujete ga. Njeni roditelji su posebna jedna priča. I Subotice su. Dva mentaliteta, jel da? Pa neverovatno. Ona je na kraju Srbije, a ja sam isto tako s druge strane na kraju Srbije, na početku Crne Gore. Tu smo s granice na granicu. Bukvalno nije moglo dalje. Da. Ali eto, suprotnosti se privlače, definitivno. Oni su mirni, staloženi ljudi. Mi smo iz Crne Gore dosta nekako brži, temperamentni. Ali to kad se pomiješa to dvoje, to bude onda stvarno prava mera. Eto, recimo, meni Novi Sad najviše prija od svih gradova. Kako su vas prihvatili Ivonini roditelji? Fenomenalno, zaista fenomenalno. S tim što je mene bio epitet tada i ženska roša i lika koji ono... Pa dobro, malo ste i bili takvi, jel? Pa jesam, sve u svoje vrijeme, naravno. Sve u svoje vrijeme, ali kažemo, od tog nekog momenta upoznavanja Ivone, moj život se drastično mijenja što se tiče svega. I društva, i navika i generalno prioriteta u životu. Lepo, lepo. Znači, život u dvoje je neuporedivo lagodniji, neuporedivo sa boljom perspektivom i devojčice koje su tu došle, one su zaista dale poseban, pa ako hoćete, i šarm tom životu. To je život, mislim, to je život. Sve ostalo je preživljavanje. Jer se događa da se pokupi porodica nedeljom, da dođe i vaš sin. Kakve relacije imaju deca među sobom? Da li mladić sa 18 godina? Naš je sin sa nama svakodnevno, živi u Novom Sadu, igra futbol dečkom. A znači on je u Novom Sadu? Da, u Novom Sadu, ali živi na 50 metara od nas, živi sam u stanu, što je i ono po meni najljepše, najnormalnije, da svako ima svoju privatnost. Za njegove godine, apsolutno. Tako je, jeste. On ima 18 godina i već je učen tom nekom osamostaljivanju i život fudbalera je takav. Oni su non stop se ljakaju iz države u državu, iz grada u grad i
Dosta treninga, dosta odricanja. Tako je, trebalo ga i pripremiti na tako nešto. I svakodnevno pričamo o tome. Dorijan je stvarno jedan dečko za primer i to je ljubav neopisiva između njega i sestara i koliko one njega vole i koliko on njih voli. Generalno se svi poštujemo i stvarno se zna ono ko je ko u toj priči. Lepo. A recite mi, kakav odnos imaju Dorijan i Ivona? Pa, iskreno da vam kažem, ja mislim da oni imaju bolji odnos nego što imamo Dorijan i ja, recimo. Eto. On je otvoreniji sa njom, on je kao da mu je i sestra i majka, eto, tako nešto. Zaista. Da. Ali od samog starta Ivona je jedna posebna osoba koja je sve moje prihvatila na najljepši mogući način i sve nekako upakovala i sve to što nije bilo dobro, te neke relacije, spustila je loptu između nas, mnogo je radila sa mnom i pričala, ono, bukvalno, jer ja sam 20 godina od kuće, ja sam zaboravio više, bukvalno, ono... Dobro, vi ste umeli da budete ponekada impulzivni, da na male povode reagujete drastično. Kulturološki je to tako, da? Od stresa i od posla kojim se bavim i tih ljudi koji zrače, ono, to je dim, kafana. Da. Tu se mora biti pomalo takav. Kakav čovjek, kako, mislim, ono, meni je to bilo neshvatljivo da ja sad, recimo, ono, idem da pevam i da pijem vodu i da budem u klubu, ono, kao do 4-5 izutra. Tada. A već sada, recimo, sad će 5 godina kako nisam kap alkohola popio i, mislim, to je ta razlika. To je tema na kojoj sam htjela malo da se zadržimo, pre svega zbog naših mladih gledalaca. Vi ste u jednom momentu, i to niste ni skrivali, da biste imali vedrinu, snagu i tako dalje, probali po neku psihoaktivnu substancu i alkohol. O tome ste vrlo otvoreno pričali. Naravno, ja sam jedan od... I ja vas eto molim da i večeras malo o tome popričam. Ja sam jedan od prvih koji je pričao o tome. Zaista, ja ne volim samo kad me na glup način neko pita tako kao sad, ono kao ajde se skineš go pred 3 miliona ljudi. Da, naravno. Ali već ako pričamo... Ono, kao jedan apel na mlade i nešto, zaista mogu na najljepši mogući način da im skrenem pažnju i da ovaj, s moje tačke gledešte ispričam neku priču šta je zapravo okidač u svemu tome. Mislim da je ono, najveća uloga u čitavoj toj priči jeste društvo. Društvo. Mislim, naravno... Ako izlazite iz neke kuće gde se znalo šta se radi i kako se radi, prvo iz kuće izlazi to vaspitanje. Ako to imate, onda je glavni okidač to društvo. Jer ti privlačiš bukvalno s kim si, takav si, ti kako zračiš, tako je privlačiš. I to je nešto što je neminovno. Ako imate dobro društvo, mnogo su manje šanse da vas zakači bilo šta od toga što je loše. Tako je. Obično se to proba iz natiželje, iz ono kao... A to isto i kod vas bio takav neki početak? Radoznalost, jeste. Definitivno. Vršnjačka radoznalost. Ma da, mislim, to je... Vaše društvo proba pa ćete probati, da? Tako je. Obično se nađe neko ko je tu sad, ne znam, ono kao šmeker u tom društvu i kao taj prvi je on, da vidiš ovo, da vidiš ono, da vidiš ovako, onako i sve je to iz neke radoznalosti. Već kasnije, kad sam počeo da radim, da nastupam, da... da ono, da putujem, to nije moglo da se izdrži. Da li ste imali u početku ipak to osjećanje da ta neka supstanca koju unesete kao probator, prosto probate da vas čini jačim, da živite u jednoj iluziji da ste vredniji kad ste na njoj i sa njom? Pa definitivno kasnije, da. Kada ta supstanca tebe uzme, dok ti nju kontrolišeš kao, ali to nije nikad niko uspio da iskontroliše. Mislim, to ne postoji osoba koja može, ali se čini sad to čoveku kao da može da kontroliše, ne znam, ono, ako popije 2-3 rakije ili, ne znam, ono, možda popije 5, kao nije mu ništa. Ali to ne mora da znači svaki put tako. Nekad može i jedna ta čašica bude... Da, zavisi i šta je jeo i u kakvom je raspoloženju i od mase drugih nekih faktora. Ja sam definitivno ovaj posegao za tim stvarima iz nekog, prvo iz natiželje naravno, a posle iz nezadovoljstva tog, jer ja nisam bio zadovoljan pored miliona koje sam zaradio i napravio za svo to vrijeme. Ono, nema mesta na svijetu gdje ja nisam postavio rekorde. Nastupi su bili toliko praćeni, plaćeni,
To je strašno bilo, ali ja sam kući dolazio sam i to je nešto, ta neka tuga i ta samoća koja ubije čovjeka. Mislim da to ne može ništa da ti razori dušu kao ta samoća. Uvijek sam nekako gledao ljude sa strane, u vezi s ovim 5 godina, tri, znaš, nikako nisam mogao da nađem ljubav. I onda sam na kraju morao sve to da sam zaradio da potrošim, da bi došao do pravog sebe, do nule, bukvalno, i tada mi se desila Ivona, bukvalno. Ne znam, mi kad smo krenuli se zabavljamo, ja sam imao 1000 dinara u džepu, verovali ili ne, od tog silnog, svega. Znači, da vam ne pričam da se mogu preko noći kupim Audija od 100.000 ovako, ili Bentleya, ili stan tamo, ili stan ovamo, mislim, na kraju se sve svodi na to zadovoljstvo i nezadovoljstvo. Žena je definitivno pola čovjeka. Mislim, tako nas je Bog i stvorio da u sastavu budemo jedna duša, jedan tim. I ja dok to nisam našao, zaista ja nisam mogao da se smirim koliko sam ludo želio da nađem ženu svog života, jer to je, na kraju sam skapirao da me to definitivno smirilo, da je to nešto što mi je falilo kroz čitavu karijeru, kroz čitav život i kroz... Ali opet, iskreno, ja volim što mi se to desilo, što je bilo to toplo, hladno, to je život, to je kao i srce. Ne samo to, znate, komparacija je preduslov dobrih izbora. Da niste imali to što nije bilo tako idealno i kvalitetno, pitanje je da li biste umeli da vrednujete i kotirate Ivonu na način kako to danas činite. Ja to tako i posmatram. I generalno ne samo za Ivonu, nego za sve. Zato i lijepo kažete da su praktično sve etape u vašem životu škole iz kojih izlazite sa naučenim lekcijama. Te lekcije primenjujete u nekoj narednoj i umete na kraju da cenite prave vrednosti. 100%. To je po meni i poenta života. Ako bi trebalo da našim gledaocima pošaljemo poruku o tome šta je u vašem životu zvezda koja treperi i koja se ne može ugasiti i šta je najbolnije, mada mi se čini da smo na početku večeri možda već imali ovaj drugi deo mog pitanja, možda biste mogli, eto, malo da nam ispričate o tome. Šta je možda najkvalitetnije u vašem životu, pored porodice, pored Ivone? Neki vaš intiman uspeh ili koju se svojoj osobini pomalo divite, a koju osobinu ne biste nikako želeli da razvijaju oni koji su vaši potomci? Pa definitivno upornost je to nešto što me krasi, što ne odustajem zaista, šta god da krenem da radim, ne odustajem dok tu prođu nekada i po 10 godina, ali ja na kraju dođem do tog željenog cilja i zaista volim to kod sebe što mi nije teško sve to što radim i što sam na neki način svestan da će na kraju da bude to dobro. A s druge strane, ta neka nestrpljivost koja isto tako znam da ne mogu ništa da promijenim, ali sam toliko znatiželjan i uvijek sam nekako kako li je sad tamo iza druge strane kamere, kako li je sad onom ko gleda recimo nas i volio bi sad da mogu da budem tamo, a ne ovde. I eto, to je nešto što možda ne volim kod sebe, što jednostavno moram da probam sve varijante da bi ja znao da budem miran, šta je dobro, šta nije dobro. Tako i sa muzikom, i sa ljudima, i sa svim tim nekim stvarima, u principu, mnogo ljudi je na neki način iskoristilo tu neku moju dobrotu i sve to nešto što sam ja njima pružio i smatrali su da su mene oni iskoristili, a ne kapiraju da su samo sebe, otkinuli od te dobre priče i jednostavno da nemaju prava na tu neku, kako se zove, na ponovnu situaciju. A ja sad oko sebe definitivno imam i prave ljude i jednu skromnu, divnu porodicu, punu ljubavi i poštovanja i prijatelje. Nemam ih puno zaista, ali to što imam, to je od Boga dar, najveći na svijetu. I tek sada znam šta znači težina pravog prijatelja. Kad neko kaže, ako imaš 2 prijatelja, kaže ti si i bogat i srećan. Tako je. Tako je. Može li se od tolikih vaših pesama i možete li od tolikih vaših pesama
ipak neki tekst izdvojiti ili neku pesmu iz bilo kog razloga. I možda, pošto se približavaju i ovi naši praznici i nova 2023. Možda da evo nekim tekstom pozdravimo naše gledaoce. Ima jedan jako specifičan tekst i baš neposredno pred emisiju, sam sa sobom, onako moram ovo da vam ispričam. Ako bude, reko, tema na nešto na to, nešto što se uklapa najviše uz vašu emisiju, uz poruku, uz takvu jednu dubinu, širinu, nešto iz čega čovjek posle svake ove emisije ko otprati, ja smatram da može da nauči mnogo toga i da na neki način očisti dušu i da se i taj neko zaplače, jer recimo supruga moja i ja kada gledamo svaki taj neki moment, pa ne može da nam ne krene suza na bilo koga od kolega. Tako da bih izdvojio jednu pesmu koja je pisana nekako specijalno, recimo za 5 minuta sam napisao možda najljepši, najbolji tekst u životu, u karijeri. To je nadahnuće, to je veća sila, bukvalno. To je nešto što je, pored ove emisije, ja sam se i tada zaplakao u studiju za najavu te pesme. Znači, to su možda dva najdirljivija momenta u mom životu što se tiče javnog obraćanja. Definitivno, svi me znaju po osmijehu. Nikada me nisu videli da plačem. Eto, ta pesma, Srce kad stane, tada je kasno da se mijenjaš. Na putovanje ideš samo s djelima i dobro i loše sam za sebe uvijek spremaš, zato požuri dok još znaš da možeš sve da daš. U boli je sreća, u strpljenju nagrada i sve što radiš znaj da jedan posmatra. Uhvati ljubav u vazduhu, ona leti i ne dozvoli nikada da ti proleti. Definitivno je to jedna poruka koja govori mnogo, mnogo toga. Pa eto, sa tim tekstom vaše divne pesme, Uhvati ljubav. U vazduhu ona leti, da. Leti. To bi poželio svim ljudima u ovoj godini. Hvala vam Bog, mnogo na željama u ime svih naših gledalca. Hvala vam što ste bili večeras naš gost. Hvala vama, zaista. Ovo je bilo zaista jedno ugodno veče, veče bola, ponosa i perspektive. Poštovani gledalci, još jednom ste bili na terapiji sa Slavicom Đukić-Dejanović. Sledeće srede u 22 sata televizija Blic vas ponovo očekuje. Budite pred našim ekranima. Laku noć i hvala vam na pažnji.